Ajde, marš majmune, jedan iskompleksirani, glupane, retardirani. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Hunger Gamesa. Igramo na MCSG-u na mapi Zone 85 Revamped i kao što vidite igramo solo SG jer ja stvarno ne mogu snimiti ovaj regularni. Žao mi je stvarno ne mogu. 3 dana pokušavam i ne može, puno je hakera. Ima i ovdje hakera, ali opet nekako lakše i duplo manje igrača. Ne znam ni ja. Šta ću vam ja? Ako hoćete gledajte solo SG, ako nećete ne morate naravno. Ima dosta kanala koji snimaju Hunger Games. I da, sad će ovaj mene targetovati. Zašto si toliki god? Okej. Okej, GG. Mislim da me neće baš targetovati. Inače tekstura od Gold Ellipsa. Imam još nešto da vam kažem. Kupio sam sve potrebno, to jest dobio sam jedan jako fin jako fin poklon od mog druga Maka, s kojim sam jedno vrijeme čak i snimao na YouTube. Ne znam baš da se novi subscriberi mogu sjetiti toga, jer sam imao ja više kanala. Dobio sam neke stvarčice koje će mi poslužiti u snimanju vlogova. Još samo trebam srediti neke stvarčice i možete uskoro očekivati prvi vlog. Naravno ne znam baš kako se vloga, ali evo daću sve od sebe da pokušam taj vlog da uradim što bolje. I žao mi je zbog neaktivnosti jer nije mi se dalo snimiti Minecraft ovih dana. A pošto ništa drugo na kanalu nema, to baš sam hendikepina što se tiče toga. Ako ne mogu snimiti Minecraft, znači da nema ni klipova i tako. Ok, idemo ubiti onog lika, još 7 igrača, mislim da će biti ovo brza partija. Ok, on je tamo. Ajmo. Put do vrha, ne znam kad će stvarno izaći pošto je Marku počela škola. Isto tako UHC, možda budem igrao sam, ali ne vjerujem baš. Ok, ajde čekam ja tebe. Čekat ćemo njega da siđe. Ma nećemo ga čekati, idemo ga ubiti. Ok. Mislim da on zna da sam ja tu. O, pa on je prilično dobar što se tiče armora. Da. O, da. Neću sad baš tu igrati, mislio sam da je da je loš na armoru, ali on je prilično dobrog armora našao tu. Ajde siđi. O, da si išao. A ne, brate, kako me izradio. Mislio sam da je imao Iron chestplate. Daj, dođi sad vamo. Daj, brate. Kako me čovjek izradio poštenski. Svaka čast. Kako sam ja glup. Ajde, ja već vidimo za njim. Nadam se da ću ga stići. Ima fishing rod koji mi treba. O ne, nisam smio tu zapeti. Ne mislim baš da ćeš uzeti to. Dođi. Samo da ne pogriješim tu oko skokova. Jer ajde dođi. Ništa Nije bitno šta sam htio reći. Nije baš nešto komentari, stvarno se izvinjavam. Biće sljedeći put, ovo je samo klip u kojem ću vam reći šta mi se dešava. Požalit ću vam se malo i tako. To jest već sam vam se požalio. Ok, bio last hit. Super, mislio sam da ću ga morat uganjati po vodi, ali evo, hvala Bogu, bio je last hit. Ok, fishing rod.
I za čudo veliko uopšte mi ne laga. Znači baš mogu fino igrati smooth. Valjda je to malo tekstura boostala FPS. Idemo njega na brzinu dobiti. Oho. On će mene sad tu kao jel zezati. Ej brate, ej. Diamond Sword je tu, Ne znam baš. Ne znam baš, ne znam. Nemam strijele. I konstantno upadam u vodu. Ne mislim baš da je ovo dobar sport, da se udaram sa njim. Ima dosta bolji mač. Da. Sad bježiš, a? Sad ćemo te stići. GG Jarane. Šta da ti kažem? Ne znam šta je ovo bilo. Vjeruj mi da ne znam. Da li ima još neko tamo? To je bio dobar kombo. Samo ne znam na koju foru sam dobio taj kombo. Ajmo na njega. Ajmo ovo što prije završiti. Pa da idem jesti. Inače pita mi je za večeru. Što je jako dobro, jeli? Ima da se najedem. Koko hajvan. Šalim se ljudi. Gdje su ljudi? Evo lik. Wow. Yo mate. Zašto bježiš? Opa. Mislim da mogu dobiti ovog lika. On me vidio. Okej. Hajde ka gurne. To zapeo. Frame drop. Ne. Ovo je loše. Da li radi FNS onaj brzi? A ko si ti, bolen? Okej, ekstra. Na brzinu ovo riješiti. Jedan diamond, da. O dobro, imam mač. Wow, ima još dosta igrača. Pak se odužila ova partija. Volio bi kad bi sutra uploadao prvi vlog. I volio bi kad bi taj vlog bio podržan. Svi pričam u budućnosti, ja nisam dobro uopšte formulisao rečenice, ali eto. Nadam se da će biti podrške na tim vlogoma, ako i uopšte bude, pošto gore se nikad ništa ne zna. Okej, nemoj biti takav, brate. Jedan. Okej. Ajde. Hoćemo ići na njeg. Samo malo kaulon miša me zeza. O, pa ti si jeo Gapple. Zašto sam to FNS-ao? Ovo je neki Šaban Šaulić. Ne znam baš da bi se ja fajtao s tobom. A zašto izbjegavaš bow fight? Daj Šauliću, dolazi. Mislim da Šaulić hakuje. Da, Šaulić hakuje itekako. Jedemo jedan Gapple. Ma kome ti prodaješ ba tu te fore? Kao nisi haker. Evo zbog ovoga ja ne mogu da snimim epizodu. Ajde marš majmune, jedan iskompleksirani, glupane, retardirani.
Da Bog da umro. Mrš. Treći Gapple. Jao, još taj fishing rod majmune, jedan hakerski. Ajde dođi. Sad ćeš ti bježat, jel majmune jedan. Jao, double hitove ko išta uzmaš, jel? Ubio sam ga, GG. Wow, znači evo vidjeli ste sada na primjeru zašto nema klipova. Brate, evo ja, muke se meni iznervirat. Jedan haker dođe, ja sam odmah iznerviran. Okej, ne bi trebalo biti tako. Okej. Mislim da je ovaj lik hakao jer ne znam stvarno. Onake hitove, double hitove, mislim, rijetko ko može uzeti. Ping 113, taj dobre može proći. I eto vidite, kad ne mogu ovo snimiti, nemam ništa drugo da snimam, šta onda da radim? Ništa, i prođe dan bez epizode, to jeste par dana i eto tako sve. Potrošio sam 3 Gapple-a. Sjajno, sjajno. Idem u deathmatch s jednim Gapple-om. 45 strijela. To me možda moglo izvući, a? Vidimo kakav je lik. Već vidim da će biti zabavno. Okej. Idemo. Hars, uvijek si bio spamer. Nažalost propali spamer. Okej, sad će on malo spamati. Okej. Wow, koji spam. Ja da sam na mjestu ovog lika, ja bi se toliko iznervirao. Da, to je bilo to za ovaj epizod, nadam se da ste uživali, mi se vidimo u sljedećoj i pozdrav.